Dobroveče, dame i gospodo, građani i građanke, seljaci i seljenke. Vi gledate novu epizodu emisije Nešto drugačije, ja sam Hana Adrović, a ne dešava se baš često da imamo sportiste u ovoj emisiji. Uglavnom su to neki za režim nepodobni pojedinci, međutim večeras zamislite imamo jedno i drugo. Gost u emisiji Nešto drugačije je bivši fudbaler, bivši reprezentativac Srbije i Crne Gore. Na neko vreme je bio neaktivni fudbalski trener, sada je ponovo fudbalski trener, vratio se trenerskom poslu. U studiju Nešto drugačije sedi preko puta mene Ognjen Konoman. Ognjene, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Nema na čemu. Kako ti se dopala ova moja najava? Da li sam nešto pogrešila ili je sve što sam rekla istina? Sve istina. Sve istina. I ovaj deo da si režimski nepodoban pojedinac, za režim nepodoban pojedinac. Da, i te kako. I te kako. Ajde da za početak krenemo od toga da si u Beogradu, nisi na Palama. Pa bio sam 4-5 meseci na Palama, malo sa sinom i sa čerkama na skijanju, tako da vratio sam se, sada sam tu u Beogradu i čekam neki inostrani angažman za trenerski posao. A taj tvoj boravak na Palama bio je samo radi odmora ili se odnosio na nešto drugo? Pa bio je samo, u početku je bio samo radi odmora, posle sam vremenom shvatio da mi je bolje malo da budem van zemlje, zato što sam imao raznorazne pritiske od ljudi iz režima da ne iznosim istinu o fudbalu i sportu u Srbiji. Da, to je nešto o čemu ćemo razgovarati, naravno dotaći ćemo se nekih drugih tema malo lepših, ne samo ovih ružnih. Ali eto, ta tvoja saga sa Fudbalskim savezom Srbije i MUP-om je već dobro poznata. Da li si imao neke probleme na granici ovog puta kada si je prelazio? Ne, imao sam samo jedan put zato što bio sam priveden, odnosno skinuo sam sa granici između Republike Srpske i Srbije. Čekali smo policiju iz UBPOK-a iz Beograda da dođu po mene, da me sprovedu u policiju, da dam izjavu povodom nekih mojih izjava na društvenim mrežama vezano za pojedine ljude iz strukture vodećih klubova i vodećih, odnosno Fudbalskog saveza Srbije. I kako su ti tvoji problemi na granici izgledali? Da li su te maltretirali? Nisu. Dugo si, nego su te zadržali. Koliko si dugo bio zadržan na granici? 6 sati sam bio zadržan u stanici policije, odnosno na graničnom prelazu. Posle su došli momci iz UBPOK-a i dao sam izjavu u Beogradu i sve je proteklo korektno i sasvim ok. I sad ono što znamo jeste da je cijela ta tvoja saga, odnosno ta cijela priča o tvom iznošenju činjenica o Fudbalskom savezu Srbije i sprezi Fudbalskog saveza, kladionice i neke druge struktura, to je sve počelo tvojim statusom na Facebooku. E sad, ono što mene zanima jeste, šta je prethodilo tom tvom statusu na Facebooku? Da li si se ti recimo čuo sa nekim iz Fudbalskog saveza Srbije i rekao, slušajte ljudi, ako ne uradite to i to, ja ću sutra da vas raskrinkam? Ne, nisam. Ja sam jednostavno krenuo se bavim trenerskim poslom posle fudbalske karijere i jednostavno ušao sam tu neku kolotečinu fudbalsku koja postoji u Srbiji. Međutim, posle dva meseca rada u Smederevu gde sam bio trener, uvideo sam, da kažem, neke nepravilnosti, da je to mene negdje lično pogodilo i da sam dao neku, da kažem, blagu i banalnu izjavu na društvenim mrežama, da sam kritikovao Fudbalski savez, gde su to pojedinci iz Fudbalskog saveza lično shvatili i oni su mene u početku kaznili godinu dana, ali s obzirom da sam dugogodišnji reprezentativac i igrač Crvene zvezde i kapiten dugo godina bio, oni su tu meni kaznu navodno smanjili na 6 meseci. Oni su mislili time da ću da se umirim, da ću da se povučem i da ću da povijem rep i da prestanem sa objavama. Ja sam samo nastavio još žešće. I tako da je to negde kod svih novinara i u javnosti u Srbiji se, da kažem, doživio sam veliki odjek u javnosti. Nisam očekivao da će biti tako, iskreno vam kažem, ali i dobro je što je tako. S obzirom da pričamo da je to tema, ja ne vodim nikakvu borbu ni protiv Fudbalskog saveza, ni protiv bilo koga, jednostavno to je državna operatura i jako je teško pobediti u ovom trenutku, ali jednostavno moje građansko pravo i moja građanska dužnost i kao dugogodišnji sportista je moja obaveza ljudska je pred svega da se obratim javnosti, sportskim radnicima, mada, kao što svi znamo, to cijela Srbija zna,
fudbalska Srbija zna o našem fudbalu i ljudi koji vode fudbal, šta rade i kako radi, na koji način radi. Dobro, ti si sad rekao da ne vodiš rat protiv Fudbalskog saveza. Protiv koga vodiš rat? Pa ne vodim rat, jednostavno ja sam u nekoj, da kažem, toj građanskoj kolotečini gde ja iznosim neke pojedinosti, jer voditi rat protiv saveza, odnosno maltene protiv države u državi, gde su oni sebe ogradili od svih sudskih zakona, od svih dešavanja u našem sistemu, stvarno je teško. Ja jednostavno pokušavam i čekam da dođe neko bolje vreme, da dođu neki bolji i časni ljudi da vode naš sport i sigurno da ću ja biti u toj grupi ljudi da ću da pomognem i da doprinesem da naš fudbal bude na pravom putu. Dobro, ali ti baš nisi jedan običan građanin. Ti si neko ko ima iza sebe i bogatu karijeru fudbalsku, dok si bio igrač i trenersku, jel? Tako da ono što ti negde izneseš u javnost, to naiđe na mnogo veći odjek nego kada to kaže neko drugi. Šta je ono što si ti napisao u tom statusu? Šta je tu bilo najproblematičnije za njih? Pa šta sam napisao? Nisam ništa pregrubo napisao. Jednostavno, oni su sebe pronašli tu, jednostavno... Oni su sebe pronašli tu? Oni su pronašli jednostavno i sadašnja vlast, odnosno ljudi iz strukture, pogotovo sporta. Ja se držim sporta, svaka moja objava, izjava je vezana za sport. Oni su sebe pronašli u tome, jednostavno u današnje vreme ne možeš da izneseš svoje mišljenje i ne možeš da izneseš mišljenje protiv sadašnje strukture vlasti, da li to bilo u sportu ili bilo u kom drugom segmentu, jednostavno budeš eliminisan i jednostavno praviti probleme. A da li je to, misliš da je njihova reakcija koja je usledila, to što su ti zabranili da se baviš trenerskim poslom, oduzeli ti licencu, odnosno dozvolu, da li je to trebalo da spreči tebe da izneseš još neke stvari koje možda znaš? Je li to bila ideja? U početku je bilo, to je verovatno bila poruka za druge. Misliš da je bila poruka za druge? Poruka za druge, da ne iznose svoje mišljenje, da ne iznose prljave stvari u javnost, pogotovo da kažem, ajde mi bivši fudbaleri koji smo, eto da kažem, dobro šutirali loptu, ali u principu to je bilo početku poruka. Međutim, oni su vremenom shvatili, oni su mislili da ću ja se smiriti. I čak sam i od nekih stranačkih ljudi iz SNS-a dobijao, da kažem, i ponude za posao u tom fudbalskom svetu, samo da ne iznosim činjenice, da ne iznosim stvari koje jesu, koje u suštini jesu i koje su istina, da ću da dobijem posao, međutim ja nisam čovjek koji je potkupljiv i koji može neko da manipuliše sa mnom, pogotovo da mi novac daje da bi ušao u taj neki njihov šablon lopovluka, malverzacija i ostalog što radi. Hajde da čujemo nešto malo više o tom šablonu lopovluka, malverzacija i toj povratnoj sprezi između fudbala i kladionica. Kako bi nam plastično objasnio kako to izgleda? Pa vidi, Hana, sad si mi presekla malo sa pitanjem. U principu, to je teško dokazivo, zato što celo prvenstvo i regularnost takmičenja fudbala u Srbiji je namešteno. Postoje razne stvari koje ljudi saveza rade i sa svojim ljudima koji imaju u savezu, tako da i klubovi su ušli, da kažem, u tu kolotečinu i ušli su u taj sistem, u sistem rada i nameštanja utakmica od same kladionice do nameštanja između njih samih. Stvar je u tome što je to jako teško dokazivo, a svi znamo da je to istina i jednostavno fudbal u Srbiji se susreće sa jednim problemom koji niste iz fudbala, to možda ne vidite, ali mi koji smo u fudbalu vidimo da naš fudbal propada, da je propao, da imamo velike probleme i da oni to pokušavaju da prikriju medijskim izveštajima koji nisu tačni. Tako kao, da, na primjer, koji medijski, pošto mi svedočimo nekim medijskim izveštajima, koji nisu tačni? Pa, recimo, vidite ovo samo neodlazak na evropsko prvenstvo, A selekcije, jedan veliki neuspeh. Zatim, takmičenje, mi imamo samo Crvenu zvezdu koja se takmiči u evropskim kupovima. Naš rejting u Evropi je mnogo pao na niskoj grani. To nigde nije, to se negde možda negde provuče malo kroz novine i to tako ostane. Međutim, sam vid takmičenja u Srbiji je samo takmičenje neregularno. Tako da niko u Srbiji, evo sad i mi i vaše kolege ovde posle emisije kad sedemo negde tu u kafić,
kad sedem u kafić, ne znam, svi pitaju, pričaju o tome koja utakmica će biti nameštena, ko će koga da pusti, ko će da sudi. Pogotovo apostrofira bi tu sudijsku organizaciju u Fudbalskom savezu, koja je najveća karcinom fudbalskog fudbala. Oni jednostavno manipulišu i delegiraju sudije gdje će ko da sudi i gdje će ko da namešta utakmice. Znači, niko A izvini, neće... rekao si sada, samo da se ubacim, da kada sednemo u kafić pričamo o tome. Da li hoćeš da kažeš da možda treba ovdje da sednemo i da pričamo o tome? Pa evo, ja pričam o tome već 6-7 mjeseci. Cijela Srbija priča o tome po kafićima, ali niko neće možda kod tebe u emisiji da priča o tome. Pa evo, zato sam ja pozvala tebe da pričamo o tome, tako je. Ajde daj, evo, možda nam kažeš nešto što će da se desi. Pa kažem, evo, nastavit ću ovo što sam krenuo da pričam. Jednostavno, niko neće, svi pričamo o nekim malverzacijama, o nekim lošim stvarima. Niko neće da priča o ja i vi sada pričamo o fudbalu, ne znam koliko se razumeš o fudbalu. Recimo, nećemo pričati o nekom dobrom fudbaleru u Valjevu, Kraljevu. A to hoćeš da kažeš, skrenuti je fokus sa onog stvari o kojima treba da se govori, na one stvari koje su dobro, ali zar ne treba pričati o problemu? Pa treba pričati o problemu, ali da li u Srbiji sme da se priča o problemu? I to je pitanje. Ovdje sme da se priča o problemu. Tako da veliko pitanje da li ljudi ti koji rade, ja govorim suštinu problema, ljudi koji rade u fudbalu, u sportu, ne smiju da iznesu činjenice, ne smiju da iznesu probleme. Jednostavno, oni su zaposleni tu, u tim klubovima, to je jedna kolotečna koja ide u jednom pogrešnom pravcu, posljedice će tek da dođu, posljedice već i vidimo. Ali tako da ja sam jedan od rijetkih, evo i oglasio se i Nemanja Vidić, tu je Nemanja Matić, Lana Jovanović, mnogi fudbaleri koji su nezadovoljni radom Fudbalskog saveza, odnosno Fudbalski savez je krov našeg fudbala i oni su najodgovorniji za svaki neuspjeh koji se desi na međunarodnoj, a i na domaćoj sceni. Mm-hmm. A zar nije taj, evo upravo si sad opisao jednu strukturu u kojoj vlada strah? Jeli, ljudi koji su uplašeni da ne izgube svoje položaje, poslove i tako dalje, prihode, da se plastično izrazim, zar to nije neki sistem po kom funkcioniše bilo kakva organizacija u Srbiji kojom rukovodi neka nevidljiva ruka vlasti? Pa vidite jednu stvar, ja kada sam ušao u ovaj video oglašavanja, odnosno da kažem, ajde kažemo i borbe neke, ali borba je protiv vetrenjača sigurno, hteo sam da kažem isto to da sve instruisano politički. Politika je veoma duboko ušla u naš sport i politika je ta koja određuje i trenere i selektore i funkcionere na fudbalu. Tako da je to neminovnost danas. Danas ne možete, evo recimo ja sam ušao u sukob sa, da kažem, određenim ljudima iz vlasti koji su postavljeni od predsjednika Vučića, direktno Slaviša Kokeza i njegovi ljudi u savezu. Ja jednostavno danas kao bivši reprezentativac i kao trener i kao neko koji je ostavio ime u srpskom fudbalu, ja danas ne mogu nigdje da nađem posao, da radim u nekom klubu. Ja imam dosta prijatelja u Srbiji koji rade u klubovima, koji su funkcioneri tih klubova i koji mi rado uzeli u svoj klub, jer imam sve određene licence, imam pedigre, imam znanje da bi radio u klubovima. Ne mora to biti klub, veliki klubovi da kažemo, ali mogu da radim negdje i da sebe gradim kao trener. Jednostavno, meni su vrata svuda zatvorena politički. Zaprijetili su im, je li tako? To pa da kažem, zaprijetili su i oni sami znaju, ne treba... Oni se autocenzurišu u stvari. Da, oni znaju, sami znaju, ako uzmu ognjena koramana za bilo koju funkciju u klubu, da će klub da možda sigurno, mislim ne sigurno, već 100% ispasti u drugi, u niži rang takmičenja i imat će određene... Pa to su, ja sam naišao na takve sujetne ljude u fudbalu da recimo jedan klub, je vam dovoljno da jedan grad Smederevo od 120.000 stanovnika, koji je veliki klub, koji ima jedan od najlepših stadiona u Srbiji, jednostavno da je izbačen u niži rang zbog svađe i sujete između dva čoveka iz SNS-a, to su Malović i Kokeza. Tako da lične interese sveli na poslovne i odnosno na klubske. I tako da trpi samo omladina, trpi fudbal. Da. A da li je to, evo primjer radi Ognjene, ti si dugo već u svijetu fudbala, da li je to tako oduvek bilo? Da li se vlast oduvek mešala u fudbal ili je fudbal zaista bio prepušten nekim normalnim, da kažem, okolnostima i interesima?
Pa jeste, mešala se ona ovoliko. Aha. I nismo dotakli ovoliko, nismo pali ovoliko u blato i ovoliko da se mešetari, da je tolika korupcija, da je toliki lopovluk, da je toliko nameštenih utakmica, da je toliko sprega između fudbalskog saveza, odnosno klubova sa kladionicama, tako da stvarno nikada ovako nije bilo. A možemo, pošto to je sad teorija, jel, kažeš, teško je dokaziva ta sprega, ali kad razmišljamo ovako sad o tome, zašto je sad to na nekom višem nivou nego što je bilo ranije? Da li je to možda zbog toga što ima više kladionica, zbog toga što su kladionice u rukama nekih ljudi koji su, jel, u direktnim poslovnim dogovorima sa vlasti? Zato što oni kontrolišu kladionicu, oni kontrolišu tu igru, oni kontrolišu samo nameštanje utakmica, oni kontrolišu ko će da ispadne, ko će da uđe ili izađe više u niži rang i obrnuto. Tako da drže jedan monopol, 4-5 ljudi u Srbiji drže monopol svih nas, sportskih radnika u Srbiji. Imaju podršku vlasti, imaju podršku SNS-a, odnosno vladajuće strukture, rade šta hoće. Evo vidite u Čačku, recimo, gradonačelnik ugasi bolnicu iz Čačka, pa zbog nekih dugova, da bi se dugovi ugasili, pa aktivira drugi klub, da ima drugu klubu, pa taj klub opet napravi dugove, sad opet hoće da gasi klub. Mislim, a tradicija je ništa, da. Tradicija ne postoji danas. Da. Tako da ugasili su, znate, samu situaciju, jedan veliki klub, beogradski klub AFK Beograd, u kojoj situaciji sada. Sami znate da Zvezdan Terzić, čovjek koji je bio na poternicama i u bekstvu, protiv koga se dalje vodi krivični postupak, vodi fudbalski klub Crvenu zvezdu, jedan klub je već ugasio, Zvezdu neće, zato što iza zvezde stoji državna institucija, ali sigurno da ne priliči Zvezdi da na čelu tako jednog kluba sedi čovjek sa poternice i čovjek koji ima takvu prošlost. A da li je to tako samo u Srbiji? Je li ima takvih primjera, da li ta sprega kladionica, nameštanja, utakmica, ima toga u svetu? Pa, ja igrao sam fudbal u Engleskoj, u Rusiji, dugo godina i u Koreji. Sigurno da ima, ali ne u ovoj Americi kao kod nas. Znači, mi smo baš preterali. Mi smo otišli stvarno u drugu krajnost. Pa nama je počelo, recimo, sad ja pričam sa tobom, ne znam koliko ti poznaješ fudbal i sport uopšte, ali... Razgovaraš i sa mojim gledalcima, istovremeno, da. Da, recimo, počeli su da nameštaju kadetsku ligu. Deca od 15-16 godina, deca od 17-18 godina, znači počeli su da nameštaju i te utakmice, da delegiraju sudije za takva takmičenja i jednostavno gledaju samo svoj interes i ne gledaju interes celokupno sportske, odnosno naše dece i budućnosti naše dece. A što misliš o kladionicama? Odobravaš kladionice ovako uopšte kao da kažemo pojam? Pa vidite jednu stvar, u današnje vrijeme kladionice su neminovnost, ali kladionice su najveće zlo današnjice. I mislim da su one te koje su propastile sport u današnje vrijeme, sigurno da postoje određeni problemi, ali smo mi u Srbiji otišli stvarno u drugu krajnost sa tim kladionicama i sa tim nameštanjem, tako da je to, da je sport i fudbal u Srbiji izgubio stvarno svaki smisao. A reci mi ovako sad neke lepe uspomene, možemo se vratiti na njih, da se malo izmestimo iz sadašnjosti. Koliko ti nedostaje igranje, aktivno igranje fudbala i gde, za koji klub te vezuju najlepše sećanje? Pa znaš kako, igrao sam dugo godina u Rusiji, 8 godina sam igrao gore sa prekidima. Pa šta znam, u početku ta Rusija mi je ostala veliki upečatljiv utisak za mene, zato što sam otišao mlad i to mi je prvi, i igrao sam za velike klubove, Dinamo Moskvu, Krila Sovjeto, kad su bili u Zenitu svoje slave, tako da sam stvarno gore ostvario, da kažem, imao sam tu sreću, a da kažem i fudbalsko znanje da igram za te klubove, ostvario sam velike uspehe sa tim klubovima, a i lično sam kao sportista ostvario uspehe, bio sam tri puta proglašen za najboljeg stranca lige, bio sam 4 puta za redom proglašen za najbolji asistent takmičenja, bio sam, tako imam neka lična priznanja i
ajde da ne budem toliko sa subjektivom o svojim fudbalskim kvalitetima, imao sam tu sreću u to vrijeme što sam među prvima možda otišao u Rusiju i otvorio sam vrata mnogim igračima posle mene da dođu Pjanović, Vidić, Ivanović. Tako da je liga posle nekih određenog vremena postala mnogo jača i dolazilo je mnogo dobrih igrača. Stvario sam neke svoje snove gore, igrajući za te klubove. Posle sam igrao i u Engleskoj godinu dana, bio sam u Koreji godinu i pol dana. Kako je to bilo u Koreji? Da, to je baš onako drugačija kultura. Pa, drugačija kultura, drugačije sve. To je bio jedan period kad sam imao možda neki težak period u životu posle kad sam se razveo, posle mog razvoda. Tako da sam otišao gore, malo se sklonim od svega i proveo sam neki godinu i pol dana gore i tako da sam zadovoljan i igrama gore i kulturom i načinom života i pošto sam veliki hedonista i naravno i hranom koju imaju gore. A reci mi, igrao si, evo, pričali smo baš o tome kako je odlazak naše reprezentacije na evropsko prvenstvo bio debakl. Ti si učestvovao na svjetskom prvenstvu 2006. godine, ali tako, kao reprezentativac Srbije i Crne Gore. Na kom mestu je tada Srbija i Crna Gora završila? U grupi i uopšte u takmičenju? U grupi smo bili prvi, to je možda bio najveći uspeh od kada se takmičimo ne znam koliko godina. Da smo u grupi bili sa Španijom, Belgijom i Litvanijom i Bosnom, da je jedna prejaka grupa bila, da smo završili prvi, da smo primili samo jedan gol i jednu nerešenu utakmicu. U stvari dve nerešene smo bili sa Španijom i u Beogradu i u Madridu, ali smo odigrali fenomenalnu kvalifikaciju. Mislim da je to jedna možda najbolja generacija zadnjih 20 godina. Ajde, Done Mijatovića i te da računam. Ali sigurno smo imali jednu sjajnu generaciju. Odlaskom gore poremetila se atmosfera, poremetilo se nešto u reprezentaciji. A možeš s ove distancije da kažeš šta je to bilo što se poremetilo? Pa bilo je mnogo razloga. Bilo je neki lični sukobi? Pa bilo je lični sukoba, bilo je i da kažem, i malo i mediji. Mediji nisu podržali neke stvari, dolazak od pokojnog Ilije Petkovića, sina Dušana, da dođe da bude deo reprezentacije. Zatim unutar naše grupe došlo je tu do nekih nesuglasica, a najveći problem je bio taj što smo imali dosta povređenih igrača tu prvu utakmicu protiv Holandije kad smo igrali u Leipzigu. Imali smo dosta povređenih igrača i da čak ni Nemanja Vidić, naš najbolji fudbaler, nije mogao da igra zbog crvenog kartona. Cela ta zadnja linija, odbrambena linija, Gavrančić, Dragutinović, Vidić, Krstajić nisu mogli da igraju tu prvu utakmicu. Mislim da je to bio najveći hendikep i nedostatak, da kažem, na tom svjetskom prvenstvu. Sad se na to dovezuje nezadovoljstvo ovog, nezadovoljstvo onog medija. Znate kako, i onda pisanje medija i Zvezde i Partizana, zašto nisu pozvali ovog, trebali su onog, to su druge priče. Ali glavni problem je bio što nisu ti naši odbrambeni najbolji igrači mogli igrati tu prvu utakmicu. I sad jedno pitanje koje će prethoditi jednom malom bloku pitanja o politici koju imam za tebe. A ono glasi, da li, eto sam, ja pretpostavljam da je teško odlučiti se za to, ali kada bi morao da biraš, sad šta ti je draže? Da li ti je draže da se baviš fudbalom, to što si bio igrač, je li ti to nekako više odgovaralo, ili ovaj sad trenerski, gde si ipak mentor i gde prenosiš znanje nekim budućim fudbalerima? Pa, sigurno da mi je draže bilo dok sam igrao fudbal. Stvarno? Pa da, pa ja sam posle fudbala, mislim, i meni to nije sramota. Ja sam, kad sam završao fudbalsku karijeru, ja sam imao ozbiljne psihičke probleme, u smislu, nisam znao šta ću sa sobom, šta da radim. Pošto kad sam 1. januara 2014. završao fudbalsku karijeru, ja sam, nisam planirao se bavim trenerskim poslom. Imao sam neki određeni biznis po Crnoj Gori i Bosni, međutim, ne sebe nigde nisam mogao da pronađem u poslu, u biznisu, u društvu, tako da sam pao jako, jako veliku depresiju. Ali zar to nije nekako, sad ja upadam ovako, nemam pojma, nisam igrala fudbal, niti sam se ikada profesionalno bavila sportom, ali zar to nije neka, da kažemo, normalna stvar za neke profesionalne sportiste kada prestanu da se bave sportom? To je normalna stvar ne samo za profesionalne sportiste, normalna stvar i kad si uopšte, kad generalno, da se baviš voditeljskim poslom 30 godina, pa da jednom jutru ustaneš i kažeš, vidi Hana, sad više nema više, sad ćeš da ne moraš negdje drugo da nešto počneš da radiš. Bez obzira što si ti ostvaren, finansijski sve, ali opet to je jako teško, bar meni bilo. I onda sam posle ušao u te trenerske vode, gde sam sebe opet prepoznao. Radio sam u Zvezdi sa mlađim kategorijama 2 godine, sam imao jako veliko uspeha, gde sam sa Markom Mitrovićem stvorio jako dobru generaciju, tu 9-9 godište.
iz te generacije, dosta igrača već u inostranstvu, Joveljić, Račić, braća Ilić, mnogo dobrih fudbalera. Tako da posle sam nastavio taj rad u senjorskom, sa senjorima, odnosno na većem nivou, i onda sam došao do problema sa kojima smo već pričali, a to je nameštanje utakmica, pusti ovog, pusti onog, i onda sam ja po svom karakteru i po svom nekom stilu i načinu života to nisam mogao da prihvatim, i onda je došao do sukoba između mene i vodećih ljudi iz fudbala. I ostalo je istorija, što bi rekli. Čak i sadašnjost. U svakom slučaju, taj potez koji si ti napravio, mnogi su smatrali političkim. Onda je usledili su neki tvoji susreti s nekim opozicionim političarima u poslednje vreme. Da li si razmišljao o tome da se baviš politikom možda u nekom trenutku? Pa nisam razmišljao da se bavim politikom, ali sigurno da imam određene simpatije prema opozicionim liderima, Vuku Jeremiću, Bošku Bradoviću, Đilasa i ne poznajem, mada me mnogi povezuju sad i sadašnje vlasti sa Đilasom, da on stoji za mojih riječi, da on mene šuška, da ja pričam protiv Saveza ili protiv koga. Tako da, sigurno da meni, ja želim samo bolju Srbiju, ništa drugo. Ja želim bolju Srbiju i ako bude trebalo ući u politiku, koliko je to pametno, ali da pomognem sportu, da pomognem pre svega sportu, da stanemo na noge i da se rešimo ovih ljudi koji pljačkaju ovu zemlju, koji pljačkaju naš sport i koji su doveli naš fudbal u stanje koje jeste. Znači, spreman si možda i da uđeš u politiku ako to bude trebalo. Ako bude trebalo. Dobro, to retko koliko sedi na toj fotelji se odvaži da kaže tu rečenicu, ali svaka čast. E sad da vidimo, ja sam otvorila mogućnost na Instagramu da ti postavljaju pitanja gledaoci ove emisije i neki tvoji fanovi, pa ćemo da vidimo sad šta su te pitali. Kaže, sad ja ne znam većinu ovih stvari, pominju se tu sad razni neki incidenti, sećanja i tako dalje. Milo Mićunović, to je username na Instagramu, kaže, da li se gospodin Konoman seća incidenta sa Dukićem u tunelu Marakane? Da. O čemu se radi? Pa došlo je do fizičkog sukoba između mene i Dukića i jednostavno on izvukao deblji kraj i to je to. Dobro, kratko i jasno. Okay. Đuka99 kaže, kakav je osjećaj biti kapitan najvećeg kluba na svijetu, a pogotovo dati gol u derbiju? Fenomenalno. Tako da, 3,5-4 godine sam bio igrač Crvene zvezde. Bio sam jedno vreme kapitan, velika čast i obaveza, i sigurno da mi je to najveći klub za koji sam igrao i jednostavno ponosan sam na to. Još jedno pitanje u vezi sa Crvenom zvezdom. Ivan 011 Ašanin kaže, da li FKCZ živi od državnog novca ili od uspešnog poslovanja? Od državnog novca. A uspešno poslovanje ništa? Pa, ne znam koliko. Šta znači uspešno poslovanje u fudbalu? Uspešno poslovanje u fudbalu znači da ti određene strukture vlasti koji su na vlasti ne ubrizgaju 50 miliona, 60 miliona eura. A to nije bio slučaj sad, znači ubrizgali su? Ne, ranije nije bio slučaj. I onda radiš i radiš to, onda je lako biti rukovodeći član Crvene zvezde. Dakle, Božica, donja crta familija 2332, kaže, kakav je osjećaj dati gol i to onakav u zagradi? Bajernu na punoj Marakani, pozdrav iz Hampijeska. Pa fenomenalan, mislim, igrajući za Zvezdu dao sam i golove u derbijima i Partizanu sam dao golove i Bajernu, stvarno fenomenalan osjećaj. Isto sam dao golove i u drugim derbijima i drugim zemljama gde sam igrao fudbala, i gol za Zvezdu imam posebnu težinu i posebnu draž. Dobro. Uske Zabinje kaže, najbolji trener sa kojim si sarađivao, to je pitanje. Harry Redknapp po Engleskoj, kod nas Sale Janković, Milorad Kosanović. Radio sam dosta dobrih trenera. Ljubiša, imamo jedno hejtersko pitanje. Ljubiša.nikolic587 kaže, da li znaš da nikad nisi znao igrati fudbal? Dobro. Da li znam? Da li ti znaš da nikad nisi znao igrati fudbal? Moguće to. Da sam više imao možda sreće, nego znanje. Mislim da Ljubiša Nikolić može samo da nagađa šta je od ta dva. Pa da. Pošto imamo samo jedan ishod, a to je da si ovde gde si danas. Ok, Nikolas.39 kaže, kada će doći Lady Gaga na Jahorinu da ispeku rakiju, da vi ispečete rakiju? Pa ja poznam Lady Gagu već
15 godina. Stvarno? Upoznali smo se u Londonu, da, i sticajem okolnosti se upoznali i nisam znao da je to Lady Gaga. Tako da to neko poznanstvo i sa njenom ekipom, to ljudi učim već 15 godina. Ja sam je bio baš pozvao na Jahorinu, bio sam u kontaktu sa njom, čak sa njom i sa članovima njene ekipe. Trebala je da dođe na Jahorinu, trebala je, kako mislim, ona je rekla, doći ću, vidjet ćemo, ali sigurno da sama njena bezbednost i dolazak na Jahorinu i mnogo fanova ne bi mogla to da iznese i da se opusti, da bude... A kako da propusti inauguraciju Bajdenovu, morala je da se pojavi tamo. Jeste, pevala je tamo. Ona ga je baš podržala da u kampanji. I imamo još dva pitanja. Uroš Zeljski te pita kakvu kafu piješ? Gorču. Kao to nesite, ne, ovu domaću kafu, jel? Pa pijem u kući, uglavnom ovu domaću, u kafićima pijem produženi espresso. Bez šećera? Bez šećera. A mleko? Malo mleka. Malo mleka, dobro. I još jedno pitanje, o.ranković kaže, da li bi volao jednog dana da budeš trener Zvezde? Pa volao bi jednog dana da budem trener Zvezde. Meni, ja kažem, ljudi mnogo ne shvataju moju borbu, oni misle da ja nešto u ovoj borbi negdje nešto želim. Hoćeš nešto za sebe, da? Da, hoću nešto za sebe. Moja borba, mislim, moja borba, ja kažem opet borba. Moj video oglašavanja i moje ovo sve što imam, to je više emotivno i više iz srca i više iz ljubavi prema futbalu i prema našoj deci, a ne prema... Ja sam svoje snove ostvario, igrajući za Zvezdu, igrajući za velike klubove. Tako da, ali Bože zdravlja, možda jednog dana budem... Je li to neki san da budeš trener Zvezde? Pa jeste, sigurno bi volio bi jednog dana budem trener Zvezde i da ostvarim jednu dobru inostranu trenersku karijeru. Okej, okay. Hvala ti puno na ovom odgovoru i hvala ti na gostovanju. Hvala ti na emisiji, nema na čemu i drugi put. Vama hvala što ste nas pratili, pratite nas na svim društvenim mrežama, @nst.dragacija na Facebooku, Twitteru i Instagramu. Uživajte u životu, a Ognjen i ja ćemo nazdraviti za kraj emisije, jer to je običaj u ovoj emisiji. Živjeli! Živjeli! Živjeli!